Oni tvoji kulovi, kad te prenađeš. Kada su se te 1974. godine na televiziji Beograd pojavili Prle i Tihi i njihova ilegalna družina, sastavljena od švercera, beogradskih mangupa, studenata i uličnih heroja koje su gledaoci odmah zavoleli i prihvatili kao svoje, rodio se možda po prvi put sasvim nov fenomen, popularna urbana serija. Nastala prema knjizi i sećanjima Dragana Markovića, serija Otpisani stvorila je svoj sopstveni zavodljivi svet koji, pored autentičnih junaka sa asfalta, originalnog pristupa periodu okupacije Beograda viđenog iz vizure ljudi sa margine, i dan danas odzvanja popularnim muzičkim notama koje su pratile akcije Prleta i Tihog. Jutro su 3 sata, Adolf Hitler je napao na Sovjetski savez. Stvarno? E, sad su gotovi. Pa ovo bi trebalo zaliti. A čime sada da zalijemo? Kako čime? Pa vato. Za pokoj duše Adolfa Hitlera. Ili da sačuvamo za 40 dana. Ta serija ima čudnu genezu nastanka. Dragan Marković, zvao se autor, on je bio visoki rukovodac partijski, ja bio i legalac rata baš u Beogradu. On je vodio neke interesantne slučajeve iz ilegalnog Beograda, rada tih skojevaca mladih. I od toga je napravio predlog za seriju od 13 epizoda. A taj tekst, kad su dobili ovi urednici, bili su Vuk Krnjević i Ljuba Radičević, oni su pozvali mene i rekli, znaš, mi ovo ne možemo da snimimo, jer to jeste, može to, to su zanimljive priče, ali je pisano jezikom koji je neprihvatljiv za televiziju, dosta stereotipan, malo suviše partijski, malo suviše jednosmeran i tako. I da ja napišem, da prepravim dijalog. Ja sam rekao, kad sam pročitao tekst, rekao sam, znaš šta, ovde treba promeniti sve. Mislim, osim likova. I ako počnem da menjam dijalog, ja se bojim da ću ja tu onda početi dramaturgiju da preturam, jer je sada i nema mnogo. Mi su rekli, uradi kako hoćeš. Biće sve u redu. Ti ćeš biti koautor. Meni se nije baš... Nije mi se baš bivalo da budem koautor, zato što ja taj žanr, a to je taj akcioni žanr kakav je stvoren u partizanskim filmovima, nije baš privlačio da budem koautor, ali je rekao dobro, u redu. I napravio sam dijalog, uživao sam te likove, dao sam im ljudsku boju, lik, karakter i približio onim kako su oni u tim godinama zaista govorili, to nisu bili partijski sastanci, to su bili mladi ljudi, živi, i oni su govorili jezikom beogradske kaldrme. A ja sam poznavao jednog od njih. Međutim, kad je bilo završen moj posao, a autor je bio oduševljen onim što sam uradio, i trebalo da se potpiše serija, on nije dao da se ja potpišem kao koautor. I tu je nastao jedan prilično neprijatan spor između, ne toliko između mene i njega, koliko između redakcije koja je to me rekla i njega. Pa se to prenilo na mene, ja sam rekao, kako ćete raditi? Pa kao pisac dijaloga. On nije ni to hteo. Jedva je pristao da budem saradnik na dijalogu. Ja pošto nisam bio saradnik, nego sam bio apsolutno zaista kao autor, ja sam rekao, sad ja neću da se potpišem. Si vidio barabu? Za malo da mi izrešeta najbolji kačket. Šta da radimo? Zaboku se u ruševinu, ne da mu priđemo. Bolje da odam kidamo, pre nego što mu stigne pojačanje. Ne dolazi obzir, on je jedini svedok. Osim toga, treba nam njegova puca. Kako da uzimo? Ti ćeš da pokrivaš mene i Paju dok se ne podvučemo, jel u redu? Zriki, daj Paju pucu. Dobro bre, Prle, ali ja u životu nisam iz ovog puknuo. E, sad ćeš da pukneš. Serija Otpisani je deo naše popularne kulture, a
bila je njen deo i kada je izašla. Ono što je interesantno je da je ona postala deo popularne kulture, a nastala je zapravo sa idejom da prikaže delovanje ilegalaca u okupiranom Beogradu. Dakle, njena funkcija izvorna je bila potpuno drugačija od onoga u što se ta serija kao fenomen popularne kulture pretvorila i čini mi se da su autori toga bili u velikoj meri svesni kada su je radili i da su prosto sami od samog dakle, početka počeli da prave odmak u odnosu na tu nekakvu istorijsku fresku koja je verovatno inicijalno bila zamišljena. Naročito ako imamo u vidu da uvodne epizode otpisanih koliko toliko i korespondiraju sa nekim od poznatih slučajeva borbe ilegalaca u Beogradu. Međutim, vremenom, naravno, serija sve više i više se odmiče od onoga što su istorijske činjenice, premda bi se publika iznenadila koliko određenih likova, čak nekih od najpitoresknijih likova, naročito među negativcima, među protivnicima naslovnih junaka, zapravo jesu inspirisani autentičnim ličnostima, čije se sudbine naravno razlikuju. Ja sam imao 10 godina kada je serija išla i tek sam upisao klavir i sam srećan sam među prvim stvarima koje sam skinuo tu uvodnu temu. Pohvalio se svom profesoru, on se užasno naljutio, rekao je pa ne, mi sviramo samo ozbiljnu muziku, ovo nije ozbiljna muzika. Draga Marković i ekipa koja je radila, Aleksandar Đorđević u stvari, koji je režirao Otpisane, Mići Markoviću naručio da mu napiše nešto moderno, nešto što neće biti u duhu revolucionarnih serija, filmova, onoga što smo mogli da čujemo od velikana, kompozicije koji su se bavili našim ratnim filmovima i ratnim serijama. I Mića Marković, koji je u to vreme radio na televiziji, koji je dobro znao šta je televizično, šta je savremeno, jer je putovao, studirao u inostranstvu, vratio se ovde, upustio u akciju zvanu svirati džez u Srbiji. U startu bio jedan od najvažnijih muzičara svoje generacije. Je dobio ozbiljan zadatak i rešio je da se zabavi sa njim na onaj način na koji mu je to naručeno, da pokuša da to bude malo funky, da to bude malo ritmično. Ali ono o čemu mi sad razmišljamo kada pričamo o Otpisanima jeste šta je ta muzika zapravo značila ne samo za seriju, nego šta je značila i za neku istoriju muzike na ovim prostorima. Ova serija je namerno u jednom trenutku, možemo da kažemo, napravila zapravo odmak od nečega što bi se moglo nazvati istorijskom dekonstrukcijom. Njena muzika sama po sebi je recimo moderna, a govori o nečemu što je u vreme izlaska serije bilo epoha, odnosno bilo nekakva prošlost. I ova serija je zapamćena naravno kao i sve najbolje serije pre svega po likovima. Što likovima, znači ovih protagonista, heroja Otpisanih, dakle pre svega Tihog Prleta i Oce i nekih drugih ljudi iz njihove grupe, tako i po negativcima kao što su Kriger, Kosmajac i ostali kvislinzi iz te ekipe, od kojih su neki epizodni ili oni koji su se pojavljivali samo jednom, poput recimo Gašpar ili Misirca, stekli zaista kultni status i danas
su neke od replika iz ove serije postale onako čak i deo govora među pojedinim ljudima koji su njeni obožavaci. Oni su svi zapisani, slušajte vi. Ne interesuje mene da li su oni zapisani. Ja želim da oni budu otpisani, razumete li? Otpisani. Sudbina onih koji su ostali u gradovima, dakle, pružaju otpor, dakle, na različite načine, bila dugo gurana nekako bila u senci, gurana u stranu, jer oni nisu praktično dobili status koji su imali ljudi koji su odlazili u šumu da se bore, dakle, u partizanske jedinice. Zato što se smatrao da je njima lakše, njima je bilo mnogo teže. Oni su bili opkoljeni sa svih strana i nisu znali, dakle, da li će sledeći dan da im bude i poslednji dan. Treba imati na umu da je u Beogradu, a radi se o Beogradu. U tom gradu imate tri koncentracijona logora, dakle, za vreme rata. Dakle, imate dva koji su praktično u samom gradu, dakle, sa onog platoa kod hotela Moskva, vi ste neki 300-400 metara preko Save mogli neposredno da gledate šta se događa u logoru Sajmište. Pa ja sam odrastao u Beogradu i odrastao sam, moje detinjstvo je bilo provedeno pod okupacijom u Beogradu. Ja jako dobro poznajem taj Beograd pod okupacijom, kao i svako detinjstvo moje je bilo tako. I slika otpisanih, slika Beograda otpisanih je apsolutno netačna. Beograd nije bio nikakvo poprište velikih borbi, velikih sukoba, takve vrste diverzija da se oni preoblače u nemačke uniforme, upadaju ovamo, prave darmar i tako dalje. To je bila jedna slika koju je Aca Đorđević, jer ja mogu da slobodno da kažem da je pravi autor serije otpisani Aca Đorđević, jer on je dao taj akcioni ritam i tu neću da kažem ni dubinu, ni plitkoću, jer to nije duboka serija, ali nema ni baš plit, nije baš ni plitka. Ona je prosto serija koja odgovara tom žanru. Ti junaci koji su bili napisani kao junaci naše Kaldrmoje beogradske, jako su bili skojevci, oni su prihvaćeni od publike i cijela priča je prihvaćena. Ne čuje se više pucanje. Sigurno je umakao. Reditelj Aleksandar Đorđević je zaista izuzetan velemajstor režije. Ja mislim da on je jedan od naših najpodcenjenih reditelja. Kad kažem podcenjenih reditelja, ne mislim da je on bio reditelj u kome je bilo što bilo onemogućeno. On je zaista dosta radio. S tim je dosta vrlo zanimljivih stvari radio i u pozorištu, i na filmu, i na televiziji. Mislim da mu je to sve pomoglo. To jedno kombinovano iskustvo da rediteljski izgradi otpisane, jer su otpisani glumački vrlo zahtevna stvar. Jer vi tu imate likove koji su jako komplikovani za igranje, zbog toga što oni istovremeno moraju da prolaze kroz nekakve transformacije, što je, dakle, proističe iz, dakle, te neke dramske strukture i nečega na što su naši glumci navikli da igraju, a istovremeno na nivou celine serije oni moraju ostati na neki način nepromenljivi. To je jako komplikovano da se uradi. Jako je komplikovano način da su našim glumcima koji nemaju naviku da tako rade. Jako je komplikovano to izgraditi. Međutim, neko ko je radio u pozorištu, kao što je Aleksandar Đorđević, on je imao jako puno tih nekih psiholoških trikova u kojima je sjajno uspevao da iskomunicira sa glumcima, imao je neverovatnu lakoću izlaganja karaktera, neverovatna lakoća naracije, koja je jednostavna, a opet vrlo efektna. Meine auch, die Frauen wollen nur Geld. Da sind die neuen, Franz. Heute haben wir viel zu laden. Aha. Also, bye. Auf Wiedersehen, Franz.
Wiedersehen. Sam se dovoljno opalio od samoć kako da su jaje. Šta je to? Šta? Šta je ovo? Ti si rekao, lekovi. Teo si nešto krupno, matori. Šta ćeš krupnije od ovoga? Ja teo krupno. Ajde, požurio se, rekao jedan sat. Pa kad stiže voz? Tačno 10. Imaš još 45 minuta. Znači, lagao si me, majke ti ga mankovski. Ne brini, bre, maturi, ovaj ti je Einstein za te stvari. I vi mislite s tim prskalicama da uništite Treći Rajh? Šta se ti sekiraš za to, ti si gotov? Ja gotov. Ja gotov. More, vi ste gotovi. Vi sigurno morate na peron. Ako neko najde, mi ovdje sređujemo pakete. Odbij, mali. Ajde, zapali. Stići ćemo mi još ujutru kod Lenke na kačanak. Biće sve u redu. Pa, majku ti, mangupsku, gde si ti? Tu nema reda. Mićo, koji je strašan solista, koji je u to vreme svirao saksofon, u stvari koji je možda bio najbolji solista u Jugoslaviji u 70. godinama, nije sebe izbacio u prvi plan. On je dao studijskom ansamblu, okupljenim muzičarima, da se igraju oko tih njegovih malih zadataka, sad će ovo da bude mirno, sad će ovo da bude napeto, sad će ovo da bude samo u ritmu, bas, bubanj. Dakle, što je ozbiljna dilema, ozbiljan izazov za jednog kompozitora, kako da dobije maksimum, a da sebe ne istakne u prvi plan, u stvari da samo gleda sa strane i da vodi taj posao, da vodi svoje kolege ka nekom uspešno realizovanom poslu. Stražar, a vi ste Vlada Rus? Da. Vlada, ovo ćete vi bolje upotrebiti. Bravo. Ja mislim da je pogrešno je tražiti od nekoga ko pravi bilo kakvu emisiju, seriju ili film, da se drži u potpunosti onoga što je istorijska istina, osim ako nema nameru da pravi neku vrstu rekonstrukcije nečega što je bazirano pre svega na onome što jeste bila, dakle, istorijska stvarnost, dakle, koristeći maksimalno dokumenta i tako dalje. Ovo je proizvod, dakle, nečega što ima dodirnih tačaka sa onim što jeste bila istorijska, kažemo, stvarnost i onoga što je bila slobodna interpretacija, dodavanje i jednostavno koristi se te milje ratne teme, da se napravi nešto što će imati dinamiku, što će biti zanimljivo, a opet neće u tolikoj meri ga krnjiti tu sliku onoga što se zbilja dešava. Spremite se, gospodine profesore. Poći ćete s nama. Otpisani su možda jedan od krunskih dokaza da je Siniša Pavlić apsolutno najznačajniji scenarističko ime, ako ne naše kinematografije, jer on ima dosta filmova, ali je prevasno bio vezan za televiziju, onda naša televizija apsolutno. Jer njegov scenaristički rad u Otpisanima je zapravo to po čemu su se Tihi, Prle i svi ti junaci izdvojili, taj njihov šarm, taj njihov odnos, taj njihov odnos prema okolini, ta njihova simpatična, znači
naročito u slučaju Prleta, taj njihov jedan simpatično, nedisciplinovan i ono sprema revoluciji gde su oni odani toj ideji, ali su oni opet neki gradski momci koji ponekad mogu da budu lenji, ponekad može da im se odnosi pažnje. Mislim, to je sve, čini mi se, taj neki Pavićev šarm koji upravo u to vreme kao mlad pisac se bavio dosta između osnovnih problema mladih ljudi. To je uvek tako, ne boj se. Nemac. Kakvi Nemci, bre, to je onaj zevzek. Vrba. Pa gde ste do sada? Kako gde sam? Jedva sam našao uniformu. Dao sam 2 kila duvana. Dobro, znam. Ajde, polazi. Jedan od tih naših drugara, poznanika, koji je bio stariji malo od nas, imao je negde 19 godina, zvali smo ga Boško Soda. Bio je ovako pravi apaš, kako smo mi zvali u to vreme. Nepredvidiv, sklon nekom avanturizmu, svoj. Ja sam tog Boška na neki način provukao kroz onaj dijalog ulični njihov. Kad Hitler napadne Sovjetski savez i kad oni piju za Prle, kaže, za pokoj duše Adolfu Hitleru, najde onaj sa kiflom Nemac, pa sve, šta radite tu, i pošto oni malo se opustili, on drvne jednome šamar. I vide oni da nije to baš tako, i kaže Prle, dostavimo mi ovu rakiju za 40 dana da vam damo. A ovaj što je dobio šamar kaže, a neće njima ovako proći. Come here. Šta će, guzonja? Kreteni, šta se zezete? Ko, ja? Ma ne, ja. Back here! Los! Auge! Dass ich euch hier nicht wieder sehe, unschuldige Passanten zu verflaumen. Mami, su mu hitlerovsku. Dobro sam ga zapamtio. Platit će mi on to. Dobro, pusti ga. A vidjet ćeš. Mi svi živimo utopljeni u svom vremenu i tako su i autori ovog shvatali kakve poruke oni mogu da daju kroz sve to. I mislim da su oni to veoma dobro uradili, prvo profesionalno jako dobro. Dakle, i zbog toga se to i gleda tako. To se gleda kao jedna zanimljiva akciona, dakle, serija. E sad, ako se nekome ne dopada što tu sad nema svega onoga što je u našem tom diskursu o Drugom svjetskom ratu koji nikako da se završi, dakle što tu nema onih koji su izgubili, ne znam, onih koji su nepravedno gurnuti po tepih i tako dalje, sve to spada u nešto što... U policiju, da. O čemu možemo da razgovaramo, ali mislim da to nešto ne kvari posebno kvalitet ove serije. Čini mi se da je duvan, a? I treba naravno opet imati u vidu da je ona nastaje u jednoj državi koja je bila utemeljena na nekim postulatima koje ste vi morali nekako da provučete kroz sve to. Ali mislim da je tu urađeno jedan dosta za ono vreme diskretan način, da to nije mnogo ni upadljivo i da se nije mahalo mnogo ni tom ideologijom, što ali... Naravno, možda ja nisam u pravu, ali zbog tog načina ta serija je i danas gledljiva. I mislim da su otpisani u tom smislu jedan autentični produkt, jer je način na koji se prikazuju karakteri u njima, dakle, takav da ume da bude pomalo digresivan, pomalo specifičan, odnosno na formu. Karakteri nisu dati u funkciji priče, što bi bio neki, da kažem, neka žanrovska formula televizije tog vremena u nekim internacionalnim okvirima, već su upravo suprotno, znači, zaplet je dat u službi karaktera. I u tom pogledu mogu da kažem da su Otpisani serija koja je uspela da očuva svoj utisak koji ostavlja i neki estetski integritet do dana današnjeg. Takođe bih naglasio da dosta televizije nastalo u tom periodu, čak i u globalnim okvirima, nije ostalo toliko upamćeno po konkretnim epizodama koje se rado gledaju danas, kao na primjer što je slučaj sa Otpisanima. Sami smo.
Striko je otišao. Svi su otišli. Za mene su otpisani značajni utoliko što zbog ovog događaja sa autorom i neprijatnosti koje sam imao, ja više nikad nisam ni na čemu sarađivao, nikad nisam pomagao, dotle sam pisao i Salašu Malom Ritu i tako dalje, ali od tada počinje moja mukotrpna borba za mesto pisca i zaštitu autora na televiziji. I mislim da je ta borba koja je bila ponekad neshvatljivo teška, bila uspešna do kraja. Danas, bar na RTS-u, pisac ima svoje mesto kao pravi autor televizijske serije.